Kenina tijara. Da! Tina, to su proslave u krilatom naselju. Tvoj poziv ću rado prihvatiti, ali moram leđa izlečiti. Treba mi velika usluga. Mogu li da pozovem tvoju tijaru? Stvarno mi treba nešto spektakularno. Molim te. U redu, tijara će ti biti pozajmljena. Ali stani, ova rasprava je dosadna. Sve bebe će biti iznenađene mojim izgledom ove godine. Ali ovo je obavezno. Šta god da se desi, tijaru čuvaj veoma dobro. Ne brini, čuvat ću je dobro. Wow, to je veliki ananas. Da li vam se sviđa moja tropska kruna? Nemoj ni da pomišljaš. Pozajmila sam je od Fantazi. Ona je iz posebne šume. Izgledat ću bolje od Candy. Ne bih rekla. Wow. Mogu li da se slikam sa njom? Mogu li da je nosim da probam da pogađam stvari? Voljela bih da vidim kako mi stoji. Ne i ne. Moram dobro da je čuvam. Veoma je osjetljiva. Vidimo se sutra na mojoj zabavi. Ovo je naša zabava. Odmori si dobro, moja lepa tijaro. Sutra moram da izgledam sjajno. Juhu! Danas je taj dan! O ne! Tijara! Ne! Tijara je bila tamo. Bila je bezbedna. Istina je, Tina. Dajem ti svoju reč. Bez tijare ne može da bude ni bala. Tina ne može više da rimuje. Bez tijare nemam svoje moći. Ko je uzeo? Vratite mi je. Bile ste ljubomogne jer imam tijaru. Kemi, Tini i meni treba tvoja pomoć. Ti si bila na putu i zato smo sigurni da nisi ti. Hej, nemoj mene da kriviš. Vozila sam se sa Fantasy. Savršeno. Svaka beba iz krilatog naselja je sumnjiva. Osim Peti. Molim vas, napustite mesto krađe. Ko je ovo mogao da uradi? Ne gledaj u mene. Tina, ti ćeš mi pomoći. Prvo treba pažljivo da pregledamo mesto krađe. Par naočara, mašna, punjač. Aha, šta je ovo? Kendine stvari. Sada dožem otiske prahom. Imam 3 osumnjičenih. Da vidimo. Postoje 3 bebe koje su imale razlog da ukradu tijaru. Mogu li da je nosim da probam da pronađem stvari? Ti, kad ti Candy nije dala, odlučila si da je uzmeš. Ja? Ja je nisam ukrala. A zašto su onda tvoje naočare na mestu krađe? Pa da, uzela sam tijaru, ali samo sam htjela da je probam. Bilo je teško da otvorim sef. I kada sam je probala, shvatila sam da mi ne stoji dobro. Tada sam je vratila. Onda je Lena. Zato smo pronašli tvoj punjač tamo. Nisam ja. Kada sam stigla, sef je već bio otvoren. I samo sam slikala za svoje pratioce. Ostavila sam je. Pa znači jedina beba koja ih je mogla da je ukrade. Voljela bih da vidim kako mi stoji. Saša! Već imam svoju krunu od ananasa. Gde je... A kako onda objašnjavaš da je ovo pronađeno na mestu krađe? Stavljam je na poklone. Svako bi mogao da ima po neku. Naravno. Zašto si onda toliko nervozna? Ne, nisam. Moja kruna. Nemoj da bežiš. Uhvatimo kradljivca. Samo sam bežala da spasam svoju krunu od ananasa. Lady! Tijara! Dođi ovamo! Sada razumem. Ljubimci su ostavili otiske. Ups, kako ovo nisam videla? Izvini, Saša. Ti nikada ne bi uradila tako nešto. U redu je. Na kraju nas ipak nije Candy iznenadila. Već njen ljubimac. Magic Tear! Fantastično! Živele proslave u krilatom naselju. Šašava zabuna nam je ulepšala dan. Hvala nebesima što smo dobili lep kraj.